Želimo da svi budu srećni, da imaju puno zdravlja. I... Zdravlja, ništa drugo. Da budem bolji na kraju godine, definitivno. A za druge? Za druge, pa sve najlepše, naravno. Dragim ljudima da imaju sreću, da imaju zdravlje. Ljudima u ovom gradu uopšte da jednostavno nađu posao jer ga je sve manje u ovom gradu. Da im život ovde postane bar malo zanimljiviji jer ovaj grad sve više i više umire i tako da se malo više slažemo svi međusobno. Da krene nešto na bolje, jer do sada je ovo sve katastrofa. Nadam se da će krenuti nešto na bolje, radi se na tome. Sve najlepše. I drugima i sebi. Ja? I drugima i sebi, i mojoj porodici i prijateljima. Sve najbolje, prvo zdravlje, sreće i uspeha i to je to. Sreću, zdravlje i uspeh u 2017. kao i svim gledalcima. Hvala. Pa pre svega zdravlje, naravno uspeh svima i ljubav. I novac nije da odmet. Mladi da nađu posao i moja ćerka koja je diplomirani pravnik nema službu. Ni posla, ni ničeg. Evo, već 3 godine kako završa ne radi nigde. Šta ću, nigde nemam nikakvu vezu da je zapravo. Evo, mi smo stari penzioneri, išla sam za ličnu kartu, neće da prime, kažu da posle nove godine. Šta da vam želim, vama sve najbolje, sretnu novu godinu, da vi svi budete živi i zdravi.